Su ovo nokti? Da. Sve je u jako horor stanju. Šta je to? Pozdrav svima ljudi, evo posle ne znam koliko mjeseci, koliko najavljam da ćemo se vratiti horror kontentu, vraćamo se napokon. Došli smo u napuštenu kuću mojih predaka, svi ste verovatno gledali već taj video, ali ovaj put sam poveo i Tijanu sa sobom. Naravno, ko će drugi zato nego ja. Zato što prošli put, ne znam da li ste ispratili kako je bilo i šta smo se našli u toj kući, ovaj put hoću to i njoj da pokažem i da probamo da skontamo od koga je to i čije je to sve u kući. Tako da, Tijana, jeste spremna? Vidiš u stvari u kakvom je stanju ova kuća. Kuća se doslovno raspada. Raspada se jer je to pravilno sve od zlata. Da. Kuća se doslovno raspada zato što je to pravilno od zlata i ko zna koliko je stara i tu ne živi niko. Eto već ne znam koliko godina kako mi tu, moja baba je to jest živjela tu. Tako da od kako smo svi preselili u Mitrovicu, niko ovdje nije živio. Naravno da možemo tijem. Jedan ključ. A mislim da ovo... Možemo, ali ja mislim da ste to čak ni... Aš ti prvo, ajde. Ajde. Ajde, počisti tu malo. Dosta, evo vidiš da je paukova živih. Aj malo, više prvo. Brate Miloše, ostaviti će mi pauka glavu. Ulazi, ajde, počisti. Pogledaj ti na što ovo liči. Pogledaj ti na što ovo liči. Fuj, pavučina svuda, svega svuda. Što? Ovo cvijeće? Doč, sa groblje. A ne, najvrbinije. To ti je cvijeće koje se nosi na groblje. Ček, da ja zatvorim malo vrata da se ne vidi svetlo. Da ne bi psi lajali više. Ju. Miloša, kad si ti ovdje bio? Ja? Pa. Ima sigurno... Joj, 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 kako misliš kad sam bio? Posljednji put kad sam bio? Nema veze, ajde. Posljednji put kad sam bio ili šta? Da. Pa posljednji put smo snimali video pred 3 mjeseca, a pred Boga nisam bio pet. Šta ima mamu? 15 godina. Ajde idemo polako sad da joj pokazujemo sve prostorije, ali ovo je ona glavna prostorija u kojoj vidiš ovdje. Sam našao ovu kutiju. Ova kutija je tu stajala, ne znam koliko dugo, vidiš li sama da je prašnjava cijela. To ću ja ti pokažem kasnije, ko nije gledao, neka ostane u videu pa će vidjeti kad njoj budem pokazivao. Ajde ja ti prvo da pokažem što ovdje se ima. Pogledaj ovo, sve stoji tu već ko zna koliko dugo i... To je sve tu ostalo kad smo se mi preselili, neki papiri, ima svega i svačega, pa ovdje vas plaća s ovom. Češ? Dobro. Sigurno? Okej. A? Ja sam malo bojna, znaš koliko mi neki strah ovdje. Ajde prvo ovdje, šalim se, ja ću ajde. Stardi. Drži se, samo to čepino. Bože! Eto vidiš, sve se to tiče moja raspada i sve je u jako horor stanju jer je... Šta je ovo? Šta je ovo? Šta? Neki lekovi koje ti ne preporučujem da piješ jer to je verovatno ostalo od moje babe još od pre Isusa Hrista. Tako da je to... To su neki papiri, to ti je fazon nešto poput lekova. E, a ovo gledalo sam već pričao, u njemu sam kao mali video klovna. A stvarno? Pa ne znam, možda sam i sanjao, nemam pojma, ali kako ne može se prići da ovo gledalo koliko paučine ima. Pa smrdi, brate, ovo stoji, sve je puno vlage i puno svega. Pogledaj. Sad otvorimo ovu neku mrtav ispod. Da, ja imam. Možda vidim? Da, imam, još imam zabavati. A? Ajde, što ima veze. Pa šta i da jeste, možda misliti, ajde. Šalim se, pa nema ništa, ne možete ni podići. Možda neki mrtav miš, ali to. Fuj, fuj, sve, generalno je sve u lošem stanju. Čekaj da vidiš još. Gledaj sad ovako. Gledaj sad ovako. Tu su konferi. Ako ti treba za more, se ga budeš išla. Pa uzim. Ne, stvarno, stvarno. Čije su ove muške stvari? Ne znam, to mi je bilo čudno, pogledaj kako je to novo izgleda, sve prljavo i sve je, inače, sve je propalo, samo ove pantalone su skroz u nekom čitavom stanju, bukvalno kao da nisu ni pipnute. I ovo isto izgleda jako novo. To babi? Ne znam, kažem ti, pogledaj, ove sve stvari dole su ti bukvalno trula jer je ono, stoje dugo, samo ta stvar i ova su bukvalno full čitave. Tako da mi je to bilo sumnjivo kao, otkud to tu? Ne, ovo je stvarno sve trulo i sve je ovaj... Mene samo brinja, jel kao jesi siguran da niko kao ovdje nije dolazio pre tebe? Ne, pre mene, kad pre, danas pre mene. Ne, mislim, inače pre tebe. Ne, ne
Ja sam čuo samo priču pre dve nedelje da je neko probao da obije kuću, ali naravno nije uspeo jer ne može bez ključa i to, mislim, ne može ni ući, i šta i da uđe ovde gde da živi u ovom, u vlagi i svemu u ovome. Jo, meni treba vazduha, malo nije mi dobro. Te kao da je nešto bilo prosuto, gledaj ovo, vidiš? Šta može biti prosuto? Vidiš, kao da je prosuto nešto. Pa zemlja neka. Samo na tome. Viš kako je podignut ovaj. Da, da, da. Što je ispod blata, da ovaj. Okej. Okay. Meneš ovdje da vidiš. Ta, to ovaj ti skroz srušila. Ovdje ti je bukvalno pao krom. Moj. Ako ti miš pretoči preko noge, ne, nemoj da se čuješ. Viš, ovdje nema prozora, vidi ovo, srušeno skroz. To neko može da uđe. Ovo je srušeno skroz. Prstju, šta je, sve okej, okay, šta je to? Da ćemo da vidimo. Prozor je tu posljednji put bio kad sam ja bio, ne znam sad otkud mene, ne znam gdje. Kako tako može da uđe, brate, kroz tu? Da može, ne sijaj tamo, zbog pasa, Tijana. Ču početi da lajem, ne znam šta je pre kutije, ne smijem da otvorim. Znači ti, ja smiješ da pipaš to? Ne. Ne smijem ni ja, ne, kontent da nema ništa. Neka plastika. Ne, neću da dijeram, viš da se prdi. Vidi, vidi, Miloše. Ovdje ima i... Odel. Bunda, brate. Bunda. Pogledaj. Sve je staro, sve se ruši. Pogledaj, ovo može svaku sekundu da ti padne na glavu. Ovo je katastrofa. Zato možda bolje da mi idemo u onu prostoriju gdje je bezbedno. Ajde, molim, daj se mi pokažete kutiju. I da vidimo šta je sa kutijom. Molim te da idemo. Nećemo još ići, moramo da otkrijemo čija je to kutija. I zašto tu stoji. To ćeš ti da otkriješ. Može. Sam imao da papira kutija. A jeste, kako da nije. Na papa je baš čuvala to što je unutra. On tvoji pa ću vidjeti šta je. Svi su vidjeli već to mene Instagram, ja sam to kačio. Jasno. Pa ovdje tvoj, razglednica neka. Jo. Pa vidio šta je ovo, Miloše, posu. Šta je ovo? Šta je ovo, Miloše? Neka garaž kao pepeo. Šta je? Uj, šta je ovo? Ajde otvori kutiju da vidiš. Ide, pa ne može da se otvori. Kako ne može? Pogledaj. Šta je? Ja to nisam pipao od prošlog puta kad sam bio ovde. Kad sam snimao video, tad nisam ni bio ovde. Samo sam... Šta je to? Pa evo, crveni konac? Proveri. Su ovo nokti? Da. Jezivo, kažem ti. Sve su to neke stvari kao, ja sam gledao na internetu, stvari za, kao vračbine i tako to. Ali ne znam otkud to tu, jer vidi ova zemlja, na primjer, imaš zemlju, imaš sveću, imaš crveni konac, e sad ovo ne znam šta je, nemam pojma. Da pipnem to. Vidiš da ima i dlaka nekih, ne mogu poznat šta je, ja, ne pipaj. To ostavi. Kako mi da... Ne pipaj to uopšte, ti ja. Uj, ah. Šta pipaš uopšte, si normalno? Da vidim šta je. Pa da, samo treba još na tebe da neka kleca se oko mi. Kako da saznamo čije je to? Pa pazi. Kako to da? Ja sam jednom prizivala duhove. Evo pa. E, majke mi, ja sam zjebao. To sam pričala jednom u story time, da sam jednom prizivala duhove. I da, to jest, ja i još dve drugarice i ovo jednoj drugarici... Čekaj, for real ste to radila? Da, a stvarno, ne zajebavam se. Dobro, i? I ovaj... Jesna ježi. I ovo jednoj drugarici su počele da se dešavaju čudne stvari. I taj to mi djelo više kao horror film na tvojom. Maj, evo majke... Sanjala možda? Ne. Na šta joj se dešava? Čula je glasove na tavanu, zato što smo njene kući prizivali. I samo su se njoj dešavale neke čudne stvari, čak koje smo mi čuli. Ne. Šta je ovo loše? Na koji način ste vi to kao prizivale duhove? Šta ste vi to radili? Ne, pitati još te baš gluposti, molim. Pa nisu gluposti, na koji način si ti to sad kao, nisi došla i kao, prizvala sam duhove, kako? Ima neki ritual, nešto? Pa, na koji ne način? Znam, mi smo prvo čitale dosta na internetu i onda smo uzele sveću, stavile, mislim, ok, možda sad zvuči malo jako glupo, ali smo se nas tri držale za ruku. I imali smo kao napisano kao da ili ne. I onda smo pitali, imali smo na neku čašicu. Dobro, i kao držite ruke na tome, to sam negdje gledao. Da, i onda smo pitali kao... I to je radilo? Da. Mislim kao, ali kao radi ukoliko je ta osoba stvarno prisutna. A dobro, kruči. Normalno, da, isto. To je stvarno uspevalo. Da. I mislim, kažem ti, toj drugarici su se dešavale čudne stvari. Ja bi to radio ovdje, da isprobamo, da vidimo čije je ovo. Svega. Stvarno. Veruj mi, ja bi sad to radio ovdje da vidimo čija ovo kutija, da vidimo ako nešto ima,
kao da vidimo da li je ta kutija nečija. A vidi, ako je nešto, ne treba da se igra sa tim stvarima, kao... A nije igranje, samo hoću da znam, kao moja kuća je da se uši to, ali je kuća moja. Hoću da znam šta se dešavalo, kao čije je to, šta je... Ali ti kaže Miloše da toj drugarici uopšte... Kao, ne moraš da prizoveš tu osobu koju ciljaš da je prizoveš. Dobro, znači, možeš... Možeš bukvalno bilo koju osobu da prizoveš, da li ta osoba bila dobra ili loša. Mislim, kao, čitala sam dosta o tome. Ja bih to svakako radio, samo da vidimo čija je kutija. Iskreno. I šta, prizoveš nekog demona, šta... A daj, ne lupe sad ti ona kakvi demona. Pa neće to sigurno desiti zbog jedne kutije koju ću da provarim čija. Ali ovo liči kao da je... Ja vidim plaška to... magija, nešto, brate. Ne, to jeste nešto za neke vrađbine, 100%. Ja sam gledao posle na internetu i video sam crveni konac, znam zašto služi. Zašto je sveća. Znaš što me zanima? Oko čega je ovaj crveni konac obotan? Mislim da, ne znam, nisam dirao, ne smijem ni da pipnem. Ali mislim... Pa šta, imamo samo ovu sveću, na osnovu... Samo tu možemo da zovemo. A ta sveća korišta, naj pogledaj. Jeste, jeste, crni se ovaj fitilj, što znači da je paljena. Ko što, ne diraj, ne pipaj. I eto, nešto prizivaj u koja diraš to. Ne znam, hoćemo da probamo nešto, ne znam. Mene iskreno jako zanima. Ne imamo sve. A ovo je nešto probodeno kroz kesicu. A, samo ova. Ovo. Šta god da je. Kako što kaže? Čekaj, ovo je zemlja. To je neka zemlja, da. I vidiš da je sveža zemlja i dalje nije se osušila koliko god, 3 mjeseca, 3 mjeseca. Jesivo, kako je moguće? Ova kuća stoji 3 mjeseca. Ti si ovdje to našao? Da, vidiš, bukvalno. Ovo nisam znao šta je, ja sam otvorio, brate, i tu sam našao. Nema ničeg ovdje. Nema više ništa, samo je kutija bila unutra, zato što to kad se zatvori, to je belo kao zid. Razumeš, i tu je vjerojatno nešto stajalo pa je to prikrivalo i nije se znalo da to tu stoji. Jel kontaš? I onda mene sad zanima kako je moguće da je ova zemlja koja unutra stoji već, ja sam pre 3 mjeseca to izvadio. Ta zemlja je i dalje sveža, pogledaj, mokra i dalje. Da vidiš da ima tragove kapljica vode, rose, i da je zemlja čitava, to jest da nije se osušila. Kontaš? Zato hoću da nešto uradimo, ajde da probamo to što si ti radila, da samo skontamo nešto. Ti ćeš mi samo pokazati kako što ja radim. Ja ne bih to radila, ali ako ti već toliko želiš, okej, Neću ni ja ako ti ne želiš, znači ako ne želim da radiš nešto što ti... Mislim, iskreno... Ne želim da radiš nešto što ti ne želiš. Jako me zanima šta je, mene zanima ali i... se bojim, ne želim da nam se dogodi nešto loše, razumeš? A šta može, ajde samo mi kaži jednu stvar. Ne znam. Brate, kažem ti, kao to je moj drugarić, što su se dešavale neke... Ne znam, neobjašnjive stvari. Mislim, uskud sam možda me i lagala, ali kao, ne razumem zašto bi. A to je onda jedina stvar da sad znaš da li je to bilo istina, da li je ona tebe pre toliko godina lagala, da je to istina ili nije. Tako da, što se mene tiče, ja bih istina da ti kažem. E, to su normalno, da ćeš tu da sjediš. Šta ima bez stolica kroz stolica. Hoću samo da se vratimo, na primjer, sutra. Ovaj, i da stvarno to uradimo, da vidimo prvo da saznamo odakle ta kutija. Ne znam, Miloše, ja stvarno imam neki jako loš predosećaj u vezi svega toga, ali mislim, da kažem, možemo da probamo. A i obećao sam svakako ljudima da ću snimiti taj video. Koji video? A ovaj, da kući, da ću saznati odakle to tu. Glupo bi bilo sad, ja kao... To je jedini način da saznam. Ali glupo bi bilo sad, toliko najavljujem taj klip gde ću pokazati kao da li smo uspeli da nađemo odakle ta kutija tu, a da ne uradim to. Mislim, malo je nepoštovanje za publici. Dobro, i to da li bi trebalo i da pitaš neke svoje kući? Mislim, ono postoji... Nemam koga, tata ne zna šta ovoj kući uopšte više ima. Ja njemu kad sam rekao da ima to u zidu, on je rekao da, tu je odžak. Ali mi odmah ništa mi nije rekao kao da, ali ti tu nekad kutija nešto babino. Nije ništa rekao. To je bio normalan odžak, brate, za peć. Tu je peć stara. Razumeš, tako da ni oni nemaju pojma ništa, mama pogotovo nikad nije ni dolazila. Dobro, šta ako je bačena neka vrađbina, razumeš? Pa ti si to pipala već. I ako je bačena, pokupila si je. Pa mislim, razumeš, jedan način je samo da saznamo da se vratimo sutra i da može. Dobro, ajde, molim te samo da idemo što pre i da vidimo, ok, vratit ćemo samo da sutra i... Moraš mi samo pokazati šta je to što ćemo da imamo, nosimo i da... Samo pametno to odradimo, a ne kao neki klinci, neke budale da samo... Kažem, mislim, ja sam to radila kad sam imala 14 godina. Pa dobro, sjetit ćeš se, valjda šta si koristila i šta si kuhala. Pa znam sve, mislim, kako da kažem, neke stvari će ostanu jednostavno
Ne znam. Sam na dogovore, ili može? Miloše, kažem ti, imam stvarno jako loš predisposition. Vidi, Tijana, ja te neću terati, ti samo kaži hoću, neću, ja te ne teram. Ne znam, šta, ja ću da dođem 100%, ja moram da saznam otkud ovako ti je tu. E sad, da li ću sam doći, da li ću doći s tobom, da li ću doći s nekim trećim, ja ću da dođem. Miloše, šta je to? Ne znam, gasi svetlo, možda je neko ušao. Gasi svetlo, gasi ti, gasi kameru. Bože, uri. Miloše, možda je neki... Možda je neko stvarno došao, Miloš? Ma nije, možda se obrušio i plafon, ko zna. Da. Aj, gdje se ovo zato?